Zelena patrola je visokomobilna grupa za preventivno i reaktivno delovanje u oblasti zaštite životne sredine. Zelenu patrolu čine studenti Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu, Departmana za inženjerstvo zaštite životne sredine. Cilj zelene patrole je da probleme u oblasti zaštite životne sredine učini vidljivim, kako bi se doprinelo bržem i kvalitetnijem rešavanju tih problema. Zelena patrola deluje na teritoriji Srbije i poziva građane, kao i ekološke MVO, da prijave probleme koji imaju za posledicu uništavanje životne sredine i narušavanje kvaliteta života građana. Uočene probleme možete prijaviti na mail zelenapatrola@hotmail.com. Šta da vam kažem? Imamo problema sa deponijom već 15-20 godina. Ovo je divlja deponija, nije zvanična. Ne bi dogovlačio, već 15-20 godine mučimo muku i dan danas. Ova deponija, garantujem da je 3-4 metra ovo smeće ispod. Kad se zapali to po 10-15-20 dana, dok ne dođu vatrogasci, nema gašenja. Do sada nijedan političar nije došao da vidi kako mi živimo. Ja bih želeo da dođe Pajtić ili Vučić. Da oni vide, a ne samo kad budu izbori, dođu ovde, daj glasaj za mene, daj glasaj za mene. Pa ne, valjda može malo i za selo da zamisle, ne samo za gradove, Novi Sad, Beograd, Novi Sad, Beograd. A gde smo mi? Pa i mi smo tu, i mi smo ljudi. Stanovnik sam ulica Laz Bugarski. Deponija je ovde kod nas već, ne znam, 10 godina i više. Ovde kad sam bio mali, ovde smo se kupali, ovo je dubina negde oko 4-5 metara. Znači... To znači da je tu bila voda? Da, bila je voda, kupali smo kad smo bili mali, mi smo se kupali, kod deca vatili ribe. To je dubina negde oko 5 metara, to se pravila cigle pre davno, davnih godina. Ova deponija zaista nas ugrožava. Mislim da je ovo, ne znam ja kako da kažem, genocid prema nama. Znači, ovo je zaista, po meni ovo je genocid, kažem, u 21. veku genocid prema narodu. Ovo kad se zapali, mi ne možemo da spavamo noćima, danima. Kakav je život pored deponije? Pa, kakav je, nikak. Ja sam ovde kad su zagrađila, sam rekao da će bude deponije, niko verova. I kad su deponije, onak su, sada eto, blokira se. Radio sam u firmu ovde 30 kusur godina. Ne možeš neki put da prođeš od džubrte. A kako preizgleda ovaj prostor? Preformiranja deponije? Pa normalno bio zelenilo. I kada je počeo da se formirao deponije? 77-8. I od tad se ovde odlažao? Da. A ko se ovde odlažao? Pa ko stigne. Ja ovde sam bio portir, kao na deponiju. Uopšte nije bilo oko. Znači, mogu da se uđe i da se iziđe. Nisu smeli da bace crkotine, niti ništa. Ja sam im određivao da ide bacati šta. I posao ništa i tako sad, ko stigne, baci šta. Znači ima i mrtvih životinja? Ma, ko zna šta nema, svašta ima. Kako je došlo od toga da je ovde napravljena deponija? Pa došlo je, Savet mesne zajednice je donao odluku i sve deponije očistio i donao je ovde i počeo je da radi. Svih deponija, divljih deponija u okolina Bavorništa pokupljeno i donete je ovde sve. Da. To je Savet mesne zajednice je donao odluku, ne znam kojih godina i to je tako bilo. Da. To je ovde od moje bašte. Nema 3 metra deponija. Kako bi kazao, tu svašta ima. Ima mrtvečina, tu možda se potvrdi da snimite. Šta ja znam, smrad je opasan. Ne može da se živi, koliko to smrdi. Najgore zajutra i uvečer može se spava. Najviše uvečer smrdi? Da. Žalili smo se svuda, ne vredi ništa. Kome ste se zažalili? Pa mesnoj zajednici, inspektori su iz Kovina dolazili. Za sve imaju, na primjer, možda te kazni bilo zašta, a za ovo ne pomaže. Kaže, to je divlja deponija. Kaže, blokirajte i ne dajte. Mi blokiramo, ali ne vredne. Možda stalno da sediš na deponiji. To vam je inspektor rekao? Da. Ali postojala neka mogućnost da se deponija ogradi? Pa bila je ograđena. Bila je ograđena, međutim, to se srušilo. Narod ko narod, evo vidite, oni donesu. Ovo je, nije komunalac donao, ovo je donela, znači mi smo doneli, građani doneli, samo bace ovde, zapale žica ograde izgore i tako dalje. Da. Tako da, da.
Ne pomaže ništa, se, šta ja znam, meni ne čini ništa i da je zagradi i sve, kad je ona zatrovana. Zatrovalo mi sve. Da, meni, lično mene tiče, ne znam šta da vam kažem, nisam pamet. Toliko da mogu da budem, da vam objasnim šta bi ja s njom. Jedino se zatrpa i da se sadi neke drveće, nešto da ostane tako, da se prekine više donošenje smeća. Znači, nema nam pomoći, kažu da ne može da izbace. Mi smo se žalili, zvali smo ih, blokirali smo, šta smo radili. I oni kažu da ne može da izmeste. A vi to osjetite ovaj smrad koji je sad, da. A mi tu živimo. A koliko često odlažu? Nedeljno jedan put odlaže, Kovin, komunalac jedan put nedeljno odlaže deponiju i donosi sve ovde. I koliko kamiona otprilike? Pa negde oko 9 kamiona, da. Između 8 i 9 kamiona, da. Sve zavisi. Ovde donose iz Kovina neki put u kamione. Mesto da donose tamo oni pola kamiona i onog da pune ovde imate. A gde tamo? Pa imate u Kovin deponiju. Znači svake ulici ima 3-4 kamiona što vuču. Mesto tamo oni ovde. Prošli petak nisu mogli da kipu ovde, nego su onda mi iza Kovina. Da. A jeste protestovali nekako? Jesmo, protestovali smo više puta, ne neki put, više puta. Sad smo prošlog petka, smo zabranili čak da bacite deponiju. Da. Pa to je nemoguće, to je nemoguće, to smrdi, tu se bacaju svinje, mačke. Čak iz Kovina su doterali kerove živih lutalice i pustili su ih tu. Pa da li, to su vi, smećaroši, komunalac je doterao. To nije u redu. Eto, taj skuplja, sad kad skupi šta skupi, i on zapali i pobegne. Aha, to pale ovi sakupljači. Pa ti sakupljači. Nema ništa, oni zapale i tutanje. Imamo bolenje štitne žlezde, tako da me guši svako jutro, svako večer. Ovde se pali, gleda šta je ovo, smrdi. Vetar kad dune, sve ide u tom pravcu, ne možemo ni prozore, ni vrata da otvorimo, ništa. Kad se zapali, to je katastrofa, ne znači ne možemo ni da spavamo, ni da otvoriš prozor, ni da zatvoriš prozor. Pa ko zna, pale ovi ljudi što skupljaju smeće, oni, ne, niko ne zna, nikad nismo utvrdili ko je zapalio. Policija dolazi, ali niko nije utvrdio. Da. Ove godine vatrogasci su dolazili samo 90 puta, gasili ovu deponiju. Prošle godine možda 20 i nešto puta. Da. Ja jem njivu, evo ovde kod onih topola, tamo to je njiva i tu mi je bašta. Ja ne mogu ništa da jedem, znači mora da bacim. Jedne godine predsednik mesne zajednice pokazio sam u detelinu da smrdi svaju. On jede i kaže, pa šta je fali? Da. Mislim i smradje, kako bi kazao, tu su mala deca, imaš ljudi bolesni, guši, a najviše uveče. Jer taj smrad onda se najviše isparava, jer ovde ima i voda, vidjet ćete posle. Ne znam, jako je teško za život. Jel otvarate prozor? Pa znaš šta, jednu noć smo hteli da se pogušimo. A zapalili su deponiju, pune sobe su bile dima crnog. I onda svi napolje. Zatvaraj prozor i bež napolje, ceo noć. Pa i napolje dima, ali ne možeš unutra, kako bi kazao, više guši. Jer imaš ljudi koji boluju od srca, šta ja znam, asme i to. To im smeta jako. Ne možda ne iziđeš u svoje dvorište od dima. Se uguši. Sad je najteže, na primjer, kad vulkanizeri donese do gume. 10-15 guma i tu su one velike gume i kad se to zapali, to je crni oblak, smrt. Retko ovde ko sme veš da iznese napolje da suši, jel miriše. Toka pa se drugčije tretira nego narod. Ovo je strašno i užasno. Di bi trebalo da se žalimo pa da dobijemo neko pravo kao ljudi građani? A šta se nalazi u onim objektima? A oni objekti se nalazu, krave, mleko se tera, to piju, bebe piju, stari ljudi piju, grad teraju i računa se to mleko da je sasvim ispravno. Otkud je ispravno, gle šta udišu. To sve ide u taj mlečni proizvod. Herbicida ima na milion flaša. To je inspektor 9. maja sliko zabeležio i pita se ko baca. Ja kažem, cijelo selo baca. Jer deponija i svi donosi i bacaju. Znači, da zaista mi nemamo vodovod, mi imamo arterske bunare i mi pijemo tu vodu. Znači, ovo sve što se cedi, mi to sve pijemo ovde, a udaljeni smo svega 50 metara od deponije. A gde su tačno ti bunari? Bunari kući, svako ima svoj ima arterski bunar ispred svog dvorišta, u svom dvorištu. Ta voda sva dolazi ovde kod nas, na Česmi, pošto je ovo izvorska voda. Mi pijemo arterijsku vodu izvorsku, mi nemamo vodovod, mi nemamo ništa. Znači, jedina voda koju imamo, to je ta voda.
Znači, atmosferski pritisak samo gura vodu. Svi mi imamo tu banatu, u bavništu mi imamo svi izvorsku vodu, izbušimo 80 metara i voda izvire samo. Oni piju pijaću vodu bi morali, pošto su bunari ovako i onako u celom bavaništu, a ne samo u blizini deponije, da kažem, neispravni, oni jednostavno da piju moraju kupovnu vodu, ali naravno da mi o tome vodimo računa, jer u zadnje dve godine preko 100 miliona dinara smo uložili u izgradnju gradskog vodovoda i nadamo se ove godine da ćemo tu priču završiti, tako da taj problem više neće postojati. Pa, zato što ovdje se nalaze dva dalekovoda. Jedan evo ovdje pored nas, to je 20 kilovoltni i onaj tamo, što kaže, međunarodni ili vrlo, vrlo važan od Đerdapa, 400 kilovoltni dalekovod. Onaj tamo ako ga snimati. Znači, on po nekim pravilima koje ja i koliko ja znam, deponija mora da bude udaljena od njega više od 100 metara. A ovaj drugi dalekovod koji napaja ovaj pik ovamo ide kroz deponiju. Znači, i on također ima pravilo koje treba da bude i koliko udaljeno od deponije. A da ne pričamo ono da ta deponija je divlja i tako. Znači, to je ono što ja znam što se tiče dalekovoda. A bile su situacije kada je bila strahovite paljevine i kad je taj dalekovod 400 kV bio zavijen, potpuno zavijen u dimu. I onda su dolazili, to snimili neki ekolozi iz opštine, predsjednik tadašnji, potpredsjednik koji li je bio već ne znam. I ništa nisu preduzeli. Vjerovatno je sve to sređeno na nekom nivou, neka i tako dalje. Kako se to već i radi kod nas. Pogledajte ovaj put. Sad kad idete za jedno 30 metara napred, deponija višlja od bašte ljudima. Znači, moja visina do ovde ovako, deponija višlja. I sad te kese, sreće što ima sad trava, da nema trava i kad je vetar, to sve ide u baštu. I onda si završio sa baštom. Krompir možda ješ, ali kako bi kazao, paradiš i papriku, nema šanse. Čele, nisu imali nalet sa te strane nikada. Baš gde je paša, oni nisu imali nalet, nego su zaobilazile jedne. Bogovi pčela mogu da vas obradim, da kažem da mi pokojna žena moja umrla zbog njih, dobila infrag zbog pčela. To nam je bio jedan jedini prihod kad smo ostali bez posla. Sad nema pčela? Nema pčela, kako pčela. 15 godina nema pčela. To stoji, to tako, to je za uspunom da gledam kako. I ovo smo pošumili, mi smo morali da pošumimo to. To sve puštamo da raste, da bi imali koliko toliko da bi imali zakon. Da imamo čist vazduh. Da bude čisto. Pa najčisto vazduh i to kad se digne, to kad dođu oni vihori, pa mi ne možda očistimo baš od tih kesa, od tog otpada, od toga. Sve što tu ima, sve što tu rješava. Pazi, ja platim i zavlije, znesem u baštu mi vratu. Najlon kese. A kad je jaki vetar, to u bašti, kad padne na paradajzla, odmah ću paš korenje i bacaš. Ne možeš da ješ. Ne smeš da ješ, kako me, ne znaš da li ima otrova ili furadana ili bilo šta. A koliko često oni odlaze ovdje smeće? Pa znaš šta, nedeljno, svaku petka. A dolaze i građani, tako? Građani svaki dan bacaju ljubra. Mislim, znaš šta, ono da ti kažem, dao deponiju da ti oni nose smeće ili ne, svi plaće. Mora da platiš. Koliko komunalac naplaćuje uslugu odvoženja smeća građanima? Komunalac naplaćuje po osobi, ali isto to ne mogu da vam kažem iz ovog ugla gledanog. Ali red veličine da je par stotina dinara po osobi. Možda čak i stotina manje. Po osobi, znači po stanovništvu se to da. Naplaćuje. Znači, donosim smeće u bašti i naplaćujem mi 90 dinara po osobi. Ja plaćam, pošto nas ima 4 osobe odrasti, 360 dinara plaćam mesečno. Da, obvezu prema njima. A koliko stanovnika ima Bavanište, otprilike? Otprilike Bavanište ima negde oko 6.500 stanovnika. Pa oni koji nisu plati, ja sam čuo da su ih tužili, koji su penzioneri, to koji imaju primanja neka, odbijaju. Da. A znam da su komšinga onak žali da su je tužili da je odbijaju od penzije. Ja sine đubre nikad nisam iznela. Eto, cela ulica možda kaže, može i oni što su nosili smeće. Oni su meni 80.000 prvo da me tuže, mi smo bili u Novi Sad, muž mi je bolestan, bili smo u bolnicu oba dva.
I brat je platio 12.000, pa onda je platio 4.000, dao mi čovjek računi kad sam došla. I dobro, ja sam mislila negde 2.000, to je to. Kad meni od penziju, primim ja 3.500 penziju. I 15. i 10. i 25. I tako lepo, 80.000 oni meni uzeli. A zašto vam niste plaćali račun? Pa nisam plaćala, nisu nosili đubre, zašto da plaćam? Nemam šta da iznesem, nisam plaćala i eto. I sad se ja pitam da li ja imam neko pravo na to ili nema. Svi su mi rekli, idi tuži, ja nisam tela, ajde, a sa 3.500 sa šlogiranog čoveka živim. Eto ti, 8 meseci, po 10.000, po 8.000, po 8.000, 10 meseci su uzimali. I svi kaže, tuži, gde da idem da tužim? Niti imam kola, niti znam gde, niti bolesan čovjek i nisam. Pa da pitam da li on imao pravo toliko. Ako je trebao da odbije, zna se, trećina od penzije, a ne 8.000 od prvu, 8.000 od drugu, a ti živi sa svojom što ti ostalo. Ali tužio neko iz komšiluka? Pa nije niko ko je tužio. Pa oni su upecali jednog đuru, tako kao mene što su od penzije uzeli. Jel plaćate smeće? Plaćam sad. Nisam tera plaćam, pa mi od penzije odbili iz dva dela. Iz prvog i drugog dela, 26-7.000 me odbili. To je kao kazna? Ili? Kao kazna. Kao su tužili, ali me ni zvali na sud. A zašto niste teli da plaćate? Pa niko nije teli da plaća. I sad normalno plaćam i blokirani bili dva puta penziju. Bar da ide od jednog dela da odbije pa da kaže, nego iz prvog i drugog dela. Ja. A niste teli da plaćate zato što živite tu i sad? Ne, nisam teo, ni me ni iznosite. O tome je problem. Nikakvu uslugu ni mi rušili. Pa kad treba da otvoriš prozor ili vrata, pa ne možeš da otvoriš ni vrata ni prozor, kroz ključa on ulazi smradi i ono. A ljudi stari i bolesni i svašta ima. Pa ovo nam zagađuju. Mi sami, mi plaćamo da nas zagađuju. Mi dajemo novac to što oni doterivaju. To se baca sve i svašta. I otrova, i prazni flaša, i svinja, i creva, i kera mrtvih, i ovce, i koze, sve što se stigne, sve se tu baci. To je strašno. Sad je gorela, pa malo manje. A kad ne gori, da dođete da vidite, ono je katastrofa. Znači, do ovde, skroz putom, to sve to kako dođu, tako bacaju. Ko šta stigne baca? A viskovina kad dođu, to je katastrofa. Donesu nam mačke, kere, pola i kamion, po jedanom kamion donesu deponije iz Kovina, izbace i onda skupljaju po bavani što naraste. Traže da im se platu, a eno glede, eno di mi kuća, ovde mi deponija, znači ja treba da se plati da im se da bi mi bacili ispred vrata. To je sramota, ljudi, to nema nigde u nijednoj državi. Mi hoćemo da idemo u Evropsku uniju, ali kako? Ovako da idemo? Ovo je bruka. Da li vam se građani žale po pitanju ove deponije? Da. Građani se žale ne samo sada, nego u kontinuitetu mnogo godina unazad na problem ove deponije. I šta ste vi preduzeli povodom toga? Pa, mi smo imali u petak jedan sastanak vezano baš za deponiju Bavanište, gde je trebalo nešto sa komunalcem da se odradi, da održavaju bolje deponiju. Sve deponije su, pre svega da vam kažem, divlje deponije i u opštini u Kovinu i region je čitav divlja deponija. Iznalaze se mesto za regionalnu deponiju, to ne ide baš tako brzo i do tada mi moramo da se borimo protiv ovog ovde što vidite. Šta kažu u opštini, hoće vam rešiti ovaj problem? Pa to je teško. Teško da vam kažem, znaš šta, jer i oni se nešto treba da se izmesti, a ima mesta za deponiju. Ima, kako bi kazao, mesna zajednica zemljišta. I, ali, znaš kako, treba da se uloži, oni ne da ulažu i to je to. Projekat treba. Ma iz opštine ništa. Nemamo mi financije, mora tako da bude. Reklamirali smo mi u opštini. Čak prošli put su bili radio televizija Novi Sad, digli su frku zašto smo zvali. Nemaš kome da se žali. Žalili smo se sve, pa mesnoj zajednici. Pa smo se išli u opštinu, smo se žalili. Sve obećava do lepo i na kraj ništa. A šta su vam obećali? Pa da će da isele deponiju ili da ravnjadu deponiju pa da nasipaju. Tako da ne može da gori, na primjer, ali treba bi ovde vozilo koje gura.
deponiju. Da je uvek da bi sklanjao, da ne bi bila na jednom mestu. Deponija se nalazi na zaista čudnoj lokaciji. Tu su izvori sa vodom, tu su dva dalekovoda, tu je naselje, mlekara. Da li je moguće da ne postoji ni jedna druga lokacija na teritoriji opštine za deponiju osim te? Pa ste zovete zbog deponije u Bavani, što ste rekli? Tako je. A što na teritoriji opštine? Mislite na teritoriji Bavaništa? Katastarske opštine Bavaništa? Šta me konkretno pitate? Jel me pitate za opštinu Kovin ili me pitate za deponiju u Bavaništu? Da li Bavanište pripada opštini Kovin? Molim? Bavanište pripada opštini Kovin, je li tako? Ali Bavanište može da ima deponiju, znači samo na teritoriji Bavaništa, ne može da ima deponiju na teritoriji nekog drugog naseljenog mesta. Pa može da bude opštinska deponija za sva sela iz opštine. Svako selo ima svoju deponiju. Je li imate u planu neku drugu lokaciju za deponiju, baš za Bavanište ili... Ne, znači trenutno pokušavamo da rešimo to na način, da kažem, regionalne deponije celu katastarsku opštinu Kovin ili na način neke prerade, ali nešto, znači trenutno nove lokacije ne postoje. A kad mogu građani očekivati? Godinu, dve, tri? A sad, to zaista je nemoguće odgovoriti. Da ste vi na mestu tih građana koji žive pored te deponije, šta biste preduzeli? A šta očekujete da vam odgovorim? Vidiš ovo prevoz u sektoru? Samo da vas pitam, iz koje ste firme? Ja nisam nadležan. Evo. Videli smo na tim kamionima koji dovoze smeće. Na vratima piše komunalac Kovin, a na šofer šajbni piše vozilo za sopstvene potrebe. Da. Pa mi nije jasno. Znači, vozila su javnog preduzeća Kovinski komunalac. A zašto onda piše prevoz za sopstvene potrebe? Pa verujte mi da ne znam u čemu se radi. Pokušali smo nekoliko puta da stupimo u kontakt sa direktorom javnog preduzeća Kovinski komunalac i nismo uspeli. Tu ima i mrtvećina i sve to smrdi, to nepodnošljivo, ljudi, nepodnošljivo. Vi, zeleni, mora to da regulišete. Nije red da pričamo sve, ali molim vas da ovo obavestite svu javnost da se reguliše jednom. Hvala vam na dolazak. Mislim, mora da se nađe neko sistemsko rješenje, ovo je bez veze, mislim, ovo je stvarno. Šta je po vama rješenje? Pa rješenje je da se sistemski negde odlaže to đubre koje će poslije da se reciklira ili da se odnosi negde, a ovako je ovde bez veze, mislim. Povremeno upale deponiju, pa izgori i onda se pogura na jedno mesto, ali se ništa nije konkretno rešilo, znači. Nisu ograđivali deponiju? Ne, bila je ona ograđena, pa je neko ovde i odneo tu ogradu. Jedno vreme je bilo, ja se sećam da je postojala ograda. A ko sve odlaže otpad ovde? Pa svi. I građani i komunalac? I građani i komunalac i svi. Nije ni podeljeno po kategorijama, znači odlaže se sve. Ne znam samo da li uginule životinje, pošto postoji tamo još neko smetlište za te uginule životinje, ne znam da li ovde bacaju, ali baca se. Pa svi bacaju, celo selo bacate. Baca se svašta, otpad od bilja. Onda crkotine isto bacaju. To ne bi trebali. Se dešava da se zapali deponija? Pa, dešavalo se pre sad u zadnje vreme, ne. Pa to i prolaznici možda koji prođe pa baca pikovac u letnje vreme. I upali se.